Dobroveče, dobrodošli u novo izdanje MMA Instituta. Večeras u gostima imamo legendu balkanskog kickboksa, Muay Thaia, slovenskog Rokija, Mirana Fabijana. E, živeo, dobrodošao. Dobrodošao, brate. Čin, čin. Da, ja sam se prijavio s prvim pitanjem. Mi te znamo kao kickboks šampiona. Sad si krenuo MMA karijeru. Šta je teže, kickboks, MMA? Tako ću vam reći. MMA je baš grup sport za trenirat. Znači, ja mislim... Grup sport, a kickboks nije? Nije. Ma daj, bre, čovječe, ja se suprostavljam. Ću da ti kažem sad, kickboks to ti nije toliko grubo. Ti si tamo, radiš ruke, to... Ja mislim da tijelo ne toliko trpi kad mi radimo kickboks. Ali ova MMA, stalno guraj vrat dolje, ajmo to, daj to, znaš. Sve je grubo. Mi u kickboksu, ja sam u Petrosjanovi školi, tamo, ali Romanuć škola, nikad nismo imali tvrdih sparingov. Nikad nismo imali tvrdih sparingov, znaš. Nikad nismo... Stare, Petrosjan je bio najbolji na svijetu. Da. Ti si bio jedan od boljih, da. Jedan od najboljih na Balkanu, ajde. Kako bi nije grubo cevka od cevku, cevka po rukama, cevka po rebrima? Pošto u treningzima, ja pričam kad se trenira. Kad smo mi trenirali, mi nismo to tvrdo radili. Znači, mi smo prvo napravili, gledaj kako je bio kod Petrosjana kad sam trenirao. Išli smo trčat 5 km na početku treninga, onda smo imali 5 rundi kolebnice, onda fokuseri makivare, a onda na kraju sparing do kraja. I to je bio svaki trening. Ali sparing doslovno, gledaj, feeling, tak, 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 nikakvih jakih udarca. I tako smo zgradili neki feeling. I svi koji smo prošli tu školu, znači sam ja, Armen Petrosjan, Đorđo Petrosjan i hrpa mladih trenerskih boraca koji su svi uspjeli u nekih, dogurat do nekih kvalitetnih boraca, znaš. A reci mi, da li je Đorđe Petrosjan to pokupio na Tajlandu? Ne. Zato što je nama Topić baš rekao da oni imaju to 20 minuta da se igraju u sparingu, papu. To da, ali nije to pokupio na Tajlandu. Možda je to Alfio, ne znam gdje je to pokupio da. Trener Alfio Romanut, znaš. Aha. Naš trener je bio tada Alfio Romanut. I on nam je to dao, onaj low kick, jak low kick. I to je to, samo smo po nogama mogli udarati jako. Ništa drugo. I znaš, kad ti do mene sa low kickom, a nikome nikad neće bacit napad, pošto mogu ih primiti 30. Pošto smo, to je bitno u kickboksu, ti možeš primiti tvrde low kiki. A sve ostalo, ti nećeš naučiti ruku da ne boli, znaš. Nema, sad vidim ovi momki, baš danas smo pričali sa Plazibatom, tamo se ubijaju u sparingu. Te u Holandiji, to je 100% ubrao. Čovječe, zamisli ti nešto, tvoj mozak ima spomin. Ti kad si jednom nokautiran, ti nikad više nećeš biti isti borac. Ja znam, ja imam karijeru do nokauta od Stacurenka na VFC-u, imam karijeru posle nokauta. Posebno kauta su sasvim druga percepcija meča. Svaki udarec koji primeš, razmišljaš koliko mi fali do kauta. Da, bravo. Znaš, sasvim, ej, ti totalno promjeniš, ti si drugi borac. Sad opet, znaš, ja sad 4 godine sam pauzirao prije sam ja počeo sa MMA. Ja sad opet mislim da me niko ne može nokautirati kad dobijem šut u glavu, samo štk, štk, štk. Ali prije, kad dobiješ nokaut, samo gledaš koliko ti je... I to nikad, znaš, nikad nije dobro kad ti razmišljaš koliko si ti... Kad ti bilo što razmišljaš o meču, osim o tom o meču, to je loše, znaš. I ja baš gledam na moju karijeru dosta Curenka i posta Curenku. Dosta Curenko sam bio brutalac, posta Curenku sam bio kalkulirao koliko mogu, ka šta, znaš, da ne primam, da ne ono. Jebate, ti, ono, sjećam se onih mečeva kad smo radili pre 15 godina. Bio si baš nabrijan, baš si bio ono... Ono, pokušao me nastaviš, bio si odvratan, bre, nisi jebao nikog, mamo, tamo, jebalo ti za publiku, jebalo ti za sve. To je ostalo i dan danas. Ma da. A što kaže da je MMA grublji od kickboksa? Kao meč je meč, sve je grubo. A ja mislim, znaš, u kickboksu, barem kako mi, možeš raditi sve lagano. U MMA-u možeš isto lagano raditi, a ti ne možeš sprawler raditi lagano. Kad ti neko uleti u noge, znaš, hrvanja, ne možeš raditi lagano, to je glava, ono, treće. Ja vidim, ja kad završimo trening, ja sam baš umoran i psihički i fizički. Ali u kickboksu, znaš, to sve ti radiš... Zato što to radiš 15 godina. Znači, to je ušlo... Da, mislim, MMA-u baš puno baš umori i mislim da mi tijelo ima i više godina. Ti nemaš vlačanja za vrat u kickboksu. Nemaš dizanja iz partera kad ti je 100 kila na tebi, znaš. Ona, vital se već viš, visi na meni, sad ti ustaj. I gdje, ajmo ustaj. Kako ja da ustanem? Znaš, normalno da trpi koljeno, da? Kad se ti digaš i ob žicu guraš, ti tamo na vratu, vital se već leži, kako da ustanem, da? Čekaj, zašto? Kad si
kad si prošao kroz taj pakao, brate, što, kako nisi rekao, ma terajte se MMA i sve, nego si ostao i gradiš jako dobru karijeru. Prvo, da kažem, ja ne gradim karijere. Meni se to dešava. Mene baš ne zanima karijera. Uvijek me je zanimalo kad nešto počnem raditi, ono, trebaš ići do kraja. Znači, kod Zelgani ne možeš da ne ideš do kraja, pa što ti kad dođeš tamo, ja dođem tamo na sparing. A otkud to da si odlučio za Zelga, izvini? Rekao mi moj partner, ja sam htio ići u ATT, pošto sam poznao od prije Forgija, poznam Truščeka, poznam par ljudi tamo i mislio sam ići u ATT, a mi je rekao partner, gledaj Miran, idi provati u pulu do Zelga. Ja sam htio kod Bora trenirat, kod Bora, bratuža, ali ja idem u Ljubljanu, za prvi mjesec sam se ispremao kod Bora, pošto smo baš drugari, dobro, ja idem u Ljubljanu, čoveče, svako jutro magla. Znači, svako jutro magla. Sad dođeš da se ubiješ tamo. I bio sam samo na prvih pripremak tamo, onda sam rekao ja tu u Ljubljani ne mogu da živim. A kad ideš u kemp, trebaš da živiš, ne možeš da se voziš sat i po svaki dan. I onda sam izabrao Pulu, pošto mi je partner moj tamo gdje imamo firmu zajedno rekao idi u Pulu i dan idem na sparing, probam Vitasić, prebijaju me svi tamo oko pasa. I znaš, kad te prebiju ti trebaš... Meni se to baš svidilo, svidio se mi je odnos od Zelga. Dobro, ti kad kažeš prebiju te kurac, ko možda te prebije? Ma ne, nisam znao ništa. Nisam ja to znao. Ma ne, imam i, mislim, imaš tamo dobre momke, znaš. Ne sumnjam u njih, već ne možda kažeš prebijete. Ste radili partner da te prebiju. Trebate srušiti čovjek. Da, ću reći, ajde, imao sam, teško sam se, nisam se, mislim... Teško se prilagođavao. Teško sam se prilagođavao sparingu i ja sam vidio da tu mogu pomoći, trebam da puno napredujem i izabrao sam tamo, idem tamo i sad, mislim, vidi ovaj napredak i mislim da možem još puno dati MMA-u, ali i da ne dam više ništa, meni je to sve jedno. Gledaj, ja uživam u putu do meča, uživam u samom meču, a rezultat je ono što me najmanje bitno. A reci mi, je ti bilo... Dobro, lepo je kad se pobeđuje, nemoj da... Nisam rekao, to je top, ali meni je nedelja ista. Veruj mi, ja imam sad 38 godina, izgubio sam, pobeđivao sam. Ja nisam sad da skačem od sreće kad pobjedim, ni ne plaćam ako izgubim. To mi je sad sa svim... Nije mi toliko bitan rezultat nego performance. Meni je performance sad kad ja dođem tamo, ja znam da sam napravio dobar kemp. Ti si napravio dobar kemp, 38 godina imaš, sve te boli, ja sam napravio dobar kemp. Kako meč mi će biti pešetnja? Mogu, gledaj, MMA je takav sport, ti trebaš da shvatiš da u MMA-u jedan udarac on mali rukavicama, ti tebe ugasi. A ti kakva ti je, kakva ti je razlika raditi sa 80 tunca i sa... Kad pipneš nekog, on padne. To. Prije nije bilo reci tako. Reci mi, kad udaraš u sede s malim rukavicama, imaš razliku? Ma da, mislim... Kao što ste rekao, znaš, trebaš da blandažiraš, trebaš da se sve to osjeća se razlika, osjeća se ruke. Ogromna je razlika. Sve se osjeti razlika. Mnogo mi je lepše sa boksarskim rukavicama nego sa MMA u piču. Mislim, meni meče bolje sa ovim malim rukavicama, pošto ja imam stil borbe, ako ti gledaš moj kickbox borbe, ja nikad nisam znao primat na gard. Ja sam uvijek tu i uvijek mičem glavu, da? Ne, nikad, znači ja nemam gard. Tebi više odgovara za MMA. Meni to više odgovara za MMA. Ja idem dum unutra, on je u razmenu, svaku razmenu do sat imao sam 3 razmene, svaku sam pobijedio razmenu, znaš. Nikad nisam mošao lošu u razmeni i kad pobjediš razmjerom, padne, da, i to je to. Ti, znači, trenutno uživaš u životu? Trenutno baš uživam u ovom sportu. Imam se odlično sa kondicijskim trenerom Rokom Urbančićem, u Gresi Bara imam 2 trenera, Crni pojas, Gavrilo Stojanović, Damir Mikilić. Mi se zezamo na treningu, mi radimo, ja se učim, imam sad plav pojas. A ja, čini nosiš kimono? A, da. Što bi mi rekli kecelju? Da, ja mislim obožavam, znaš da mi više, najviše mi se sviđa ovaj trening s kimono. Sad nemam vremena za to, a meni se sviđa više trening s kimono kao bez kimono. Znam da sad nemam vremena, kad završim sa ovu priču što sam počeo, ću do gura, do črnog pojasa s kimono. A čekaj, reci mi sad ovako, ti si jedan od retkih udarača koji voli hvatačke sportove. Da. Znači, obično udarači baš teško primaju to i ne vole. Ja sam s udaračkim sportom završio. Ja sam moju karijeru borilačku završio. Ja sad, znaš, ja sam stvarno završio. Ja 4 godine se nisam borio, ja sam počeo da radim jiu-jitsu. Pao sam u taj jiu-jitsu, zaljubio sam taj jiu-jitsu. A onda me Nejc, preložnik od Valhara, zvao, Miran, jer bi ti napravio jedan meč. Ja tako pitam decu, mali se mi ne spominje. Ne sjeća se kako tata se bori. Ajde, napravi neki lagani meč. Napravi neki lagani meč da se me mali sjeća, znaš. I to je to. Mi idemo, neki kravarik. Mislim da imamo 1-1. Skor, ono, lagano, ništa. To bi ja uništio odmah. I reću, super, dovedo mi Nejc nekog da ga prebijem, da moja deca vidi, da malo napunemo salu i da ja završim karijeru, da. I onda, 3 dana prije
eventa se ozljedi main event protivnik od Dajčmana. Ovaj Dajčman imao skor 9-6. Kontender za oktagon. I Nate me pita, ajde Miran, molim te, uskoči. Ok, ajde, uskočim, nokautiram ga na 45 sekundi, znaš. I odmah onaj hype, odmah Slovenija, svi opet Fabian, bla, bla, bla. Onda napravim još jedan meč, nokautiram na kraju prve runde. I drugi dan me zove Ante Jurić. Fabian, jel bi se ti borio sa Spahovićom? Koji je Ante Jurić? Matchmaker od FNC. Bi se borio ti u Bosni za 6 nedelja sa Spahovićom. Ja zovem Zeli, a Zeli kaže, Mira, mislim da još nije vreme, ajmo polako, sad si imao meč, odmori. Ja kažem, Zeli, znaš šta, ja bi. Poslušao si trenera. Da, ja ne, Zeli, molim te, ja bi. I Zeli, znaš šta mi kaže, Zeli, Miran, jel stvarno želiš? Da, baš želim. Ako želiš, ćemo pobijediti. Dođi u ponedeljak u džim. Gledaj, kad si ja došao... A koliko je prošao od meča do ponude? 12 sati. Znači, čekali su, vidjeli su, hype skočio, Fabian, zovi Fabian, da ima dobro. 12, čuju, 12 sam pobjedio Atkaša, prije Memanja, u 10-11 jutro dobijem poruku od Ante Jurića. Kad mi je napisao Ante, odmah sam znao zašto će to, da će mi to ponuditi. No, to smo uzeli, bio sam uvjeren da ću pobjediti. Pošto, gledao sam njegove meče, znao sam da ovaj overhand, ako budu paziti da neće me pogoditi, nema šanse. I vidio sam da na podu nije baš aktivan na podu nikad. Znaš, on kad baca mnogo na... Mnogo veliki. Da, znao sam da to neće biti ono, da mislim, imao sam... Znao sam da će biti easy fight, mada on na kraju nije bio, pošto sam ja debil. Pošto on mene ne bi zrušio nijednom. Da ja nisam bacio nekog glupog tipa i da nisam bacio dva puta zaredom isto koljeno. Znaš, to... On me nije šutirao. On je moju grešku iskoristio da me je bacio. Kad bi ja samo boksao, udarao low kick, to me ne bi bacao nikad. I završio bi ja meč u prvoj rundi. A tako kad me je bacao, trajalo malo više, tako da... A čekaj, jesi verovao u to da ćeš uspjeti da ustaneš kad te baci? Pošto generalno on je eksplozivan, je jako za bacanje i to. Da, ja bi mogu ustat lagano, ja bi mogu ustat, samo nisam htio, pošto sam radio, ja sam uzeo prvu rundu iz dolne pozicije. Sudci su dali meni prvu rundu. Stvarno? Da. Dva suca su dala meni prvu rundu i jednu, što sam ga otvorio, on nije radio ništa. Ti si ga dozvao dogovaktovo. I sad su ova pravila nova, kao sam ja kontao, znaš, da se samo šteta gleda. Više se gleda šteta nego sve drugo, znaš. I meni sta dva suca dala prvu rundu da sam radio iz donne pozicije. Tako da, osjećao sam se tamo ugodno, Zeljk mi je vikao, ustani, ajde, idi, radi. Ja ne znam, ga nisam tu slušao. I gledaj, dobro se isteklo tako kako je bilo, ali mislim da mi nisam bio iznenaden da je tako ispalo, a i bio sam iznenaden, znaš kako, svi u Sarajevu su nekako očekivali da ću ja izgubit. Ja sam došao tamo, mene gledao kao topovsko meso. Čovječe, doveli ste ovdje fajtera koji ima 80 meča. Koji svako ko me je nokautirao je svjetski šampion, je velik šampion. Znači, Paul Daly, Stacurenko, Elbuni, imaš pet boraca koji su mi nekako, Hutnik, koji su svi ekstra imena koji su si napravili eksistenciju sa ovim sportom. I ti mene dovediš sad nekom momku koji ima 15 mečeva u životu i očekivaš da ću ja tam past kao drvo. To ne ide tako, ljudi moji, 80 mečeva. Kad ti ideš u ring, ja znam kako je kad ti ideš u kaves, kad ti ideš u ring, kad imaš 5 mečeva, 10 mečeva i kako je kad imaš 40-50. To smo sad vidjeli na Valhali kad se Monika borila sa curu. Znaš, imali smo... Vidio si. Jesi 40 mečeva ili... 2, 3. Ili 3. To ne može ti usporediti. Kaves, ring, sve to je isto za psihu. Onda je igra drugačija unutra. Ali psiha je bitna, ti u prvi minuti ti je bitna psiha, znaš. Onda se ti, a nekome koji ima 80 mečeva, gledam, vjerujem mi da kad sam ja tamo u kavezu, meni srce više ne kuca. Kad te ja gledam tu, meni je to ravno. A onemu sad, kad ima 15 mečeva, onemu njemu, ja znam kako je njemu, pošto sam ja imao isto 15 mečeva. Umiram, čoveče, ne želim, bio bi svugdje, samo ne tamo. Da? A onda kad počne, aj meni je to sve jedno. I sad imam ovog Žgelu, Mario Žgelu. Da. To će biti svijet. A stari, koje je to zakazano? 33. Aha, u Ljubljani. Čuj, sad imam to... 30. marta. Da. Sad imam ovog Žgelju koji ima 9 mečeva. Opet su mi doveli nekog sa 9... Žgelju koja mi se ja ne pratim. A ima sve nokaute u... Ima sve nokaute. Ima, da. Da. Uf, pa to će biti dobar meč. Neće biti dobar meč.
Gledaj, ima sedam meč, sedam pobjeda ima. Dva poraza. Je to dobar skor, 7-2? Pa jeste. Jeste dobar skor 7-2. U kickboksi kad imaš 7-2, znači nikad, dobro, nikad nećeš ništa napraviti sa 7-2. Znači ti si... MMA i drugače znam. MMA i drugače znam. Ali ti kad imaš 7-2, čovječe, ti si od 9 momka, 2 su te prebila i ti misliš da ćeš razbiti Fabijana. Sam molim te, idi čitaj knjigu, ne znaš šta ti kažem. Reci mi, već je vreme za pripreme. Da. Da. Već je 20 i koji... Sad imam 10 nedelj, mislim da, od 9 nedelj, 10 nedelj. A koliko provedeš kod Zeljka? Sad ću, u srijedu me čeka Zeljk, u srijedu, znači preko sutra na popodanski trening idem kod Zeljka, pravimo taktiku, dogovorimo taktiku i počnemo raditi pripreme. A čekaj, jesi sve vreme kod Zeljka? Idem, obično kako? Idem, sad ću prevesti više, inače utorak popodne idem i u subotu se vraćam. Tako da ponedeljak obavim jedan, dva treninga kuće, utorak ujutro jiu-jitsu, dva jiu-jitsu, utorak ujutro i sa Rokom Urbanđićom kondicijski trening. Koliko tebi treba od Ozgu iz Gorice do... 2 sata i pol. Dobro. Da, navozim se, ali gledaj. Ali dobro, ako si 4 dana, nije strašno. Nije. Mislim, meni je okej. Okay. Meni baš su me primili dobro, Zeljke stvarno, znaš šta mi paše, paše mi što mu ne znam zašto. Prvi put da mu slepo verujem, znači, ja to je trener... A mnogo je veliki šampion i mnogo je dobro ne znam, to si pomenio. Ne znam zašto je tako, ne mogu ti opisati, ja mojim trenerom nikad nisam 100% verovao, znaš. Ja sam uvijek, kad mi kaže direkt, jebe, mislim, jebe, ja to direkt ili bolje da idem kroše, znaš. A Zer kad mi kaže overhand, ja idem overhand, sve što mi kaže, ja to napravim. A nekako energetski ste dosta slični. Da, znaš, bismo sad da vakali. Baš da pregazite ono koji ispred tebe. Da, ja sliči. Volim ovaj stil, znaš, ja volim, ja kad, ja tam nekih 5 minuta prije meča postanem stvarno zbir, znaš. Ja ne, i sad sam bio tamo kod Zizaša, ja idemo, imamo na prezentacija ova, ovo mi ide, ovo baš mi se ne sviđa. Kad treba da idem da se prezentiram publiki prije, kad sam na eventu, znaš. Sočavanje ono kao. Tamo gledam ovog prijetim Spahoviću, znaš, ja znamo prijetim, sad ću te ubiti, čuje, sad ću te ubiti, mi pričam. Ja već nabrijan, znaš, za meč, ja bih ga ubio tamo i Žgira mi se smije, znaš, Žgira mi se smije. Sad, ne znam da će on proći kroz isto. Sad tamo se mi je smijao, sad u Ljubljani će tako mu će dirat prpa. Momak sad 10 meča ima, tako će mu dirat prpa kad ga gledam prije, znaš, na prezentaciju. E, vidjet će sad, komu je, šta će mu biti smiješno. A čekaj, ti si već u borbi, ljubiga. Da. Ja, ti si već puno da vodiš borbu sa protiv. Gleda, ja ti kažem nešto, ja kad potpišem ugovor, ja te zamrzim. Znači, mi smo sad odobri, mi smo sa Spahovićem, ja sam se znao. A ne mogu ja to čovjeka s kim sam dobar. I to ja sad Žgeru, ti Žgeri sam odmah tamo. I smijao sam onda na briefingu, znači imamo briefing prije meča da u Sarajevu. Šta ja znam pravila? Nisam znao pravila. Pitao sam o knockdownima. Žgela, zašto sam pitao? Bio je 5 puta u knockdownu Spahović. Pitam kako se ovaj knockdown broji, da? I Žgela mi gleda i mi se smije kao gledaj kickbokser, ne zna ništa o MMA-u. Da, pošto svi su mislim da... Meni su imali tamo za topovsko meso, znaš. Svi su me podcenivali. I Žgela me podcenivao. Sad će vidjeti kako će u Ljubljani ljubit kaves. Liza će kaves. Svaka čast za matchmakera. Ja prvi put kad sam vidio vas dvojicu, vidio sam upareno u Beogradu, ovaj Sterdam, kad sam vidio, rekao, svaka čast koju pario, obojica su imali, ono, prekaljeni su, imena su, oboje su imali pauzu, da. I ono, su se dva stilo, baš lep meč za publiku, znaš, baš, koju baš, pario, da. Imalo je smisla. I gledaj, dobro je spromovirao i Tomo, znaš, Tomo je dobro spromovirao borbu, gledaj, ja sam malo prolio vatru, kao uvijek, ono, pričaš malo, da, ali ja ne pričam to zbog šova, znaš, ja pričam da sam sebe ubijedim. Sad će pričam, ja ne, stvarno gledaj, to ljudi vole da ti pričaš, ma šta mene boli briga za ljudi. A nisi tako bio na... Ne, bio uvijek, ne. Kod VFC. Uvijek. Ja se ne sjećam to. Da. Ja znam da si bio, ono, znaš, da si jebo... Ma ja nisam pričao nikad sa protivnikom na preskonferencijama. Bio je stalo, arogantan je bio. Ja idem gore, arogantan, Zlatko nije forsirao to. Ne, ja sam takav. Ja sam takav. Zlatko pa nije morao da forsira, on je sam to radi. Ne, gledaj, ja sad to Vrškeru ću ubiti. On misle da se ja zajebavam tamo po Instagramu. On, nije bio Instagram. Nije bio. Ali sad on misle, sve tam zezam nešto, on se zeza, on samo si stvara pritisak. On nemoj pričat previše, neka ne priča previše, pošto ljudi će onda reći, gledaj, pričaš, onda izgubiš. Nemoj šta mu kao Tomi, vidiš šta rade Tomi.
To mi, on mi je odgovarao tom, a sad svi ga seru. Ne treba mi odgovarati. Znaš da ćeš izgubit, sve šuti i reći, pokazat ću svoje u ringu, u kavezu i bit će posle poraza bolje. Vjerujem da je Toma mislio će izgubiti te dvije. Mislio će te baciti i da će te dole... Pa ja isto verujem. Ja sam mislio, iskreno sam mislio 50-50. Da. Na koga bi stavio pare? Ni na koga. Ma ja bi stavio na sebe život. I sad... I sad isto. Gledaj, sad sa Žgelju. Ja ne znam ko to upario. Tamo imaš, imaš Žgelja, ima trenera Forgija. Da trena kod Forgija. Forgij mu je organizator. Šta momka sa 9 mečima ubacit sa jednu ubicu staru 38 godina koga... Ali znaš kako oni to gledaju, brate moj? Kao što mator, gošto prošlo vrijeme nije trenirao, malo radi MMA. Ma neću. Ti bi trebao da daš, brate, proceve to ove čvekeru. Da, brate. Kaže, hvala, brate. Gledaj, dovede mi klinca, 26 godina, klinac ima 26 godina, lijepa karijera ispred njega, dovede nekom koji stvarno mene ne zanima, ja mogu umret tamo unutra. Ja ne znam kako padnem u nek fazon, da me ne zanima, mene ne zanima. Ja kad idem tamo, ja samo nasilje vidim. Ja vidim samo kako ću te eliminirati. Mene, ja imam neki svoj fazon, padnem u taj fazon i ja taj fazon uživam u tome. I ok, ako se desi poraz, pa veruj mi da nedelja ja idem u zoopark sa decu ili na bazen ili negdje, pa meni je sve jedno šta se desi tamo u nedelju. A u subotu? U subotu gazimo. A šta kaže Zel kada je vidio ovog protivnika novog? Kaka je njegova analiza pa, i predviđenje? Da nema šanse. Mislim, da nije... Ja mu više odgovarao taj meč nego Tomas Pahović. Da. Aj, opet trebamo da znamo da će Žgela odmah ići u parter. Žgela ide odmah double leg, ide odmah... Na šta se bije? A na kaute? Da. Pa ne bi ja, ne brate, razmisliti o tom. Sigurno ja ću raditi samo defensivno hrvanje, sprawl, to, sve drugo se igram. On udari, baš telefonira. Znaš, rekao sam na podcastu kod Petraka da kako udara Tomo. Tomo, kad ti je udario džep, znaš, džep, pak, napred, da, jer tu noga, pak, ne možeš ti telefonirat. A ovaj, Spahović telefonira, a ovaj šalje pismo. Žgela napiše pismo prije udari. Ovaj, Spahović da zvon, ting-ding, ting-ding, bum. A Žgela, sad ću udarit, bum. Stvarno... Stane, Bremirane, pa nije nakautirao jebote toliko ljudi. Da, gledaj meč, kako udari aprkat. On udari aprkat, on udari aprkat. Tako. Stane, bre. Dođi, sine. Koliko kilo to, 9-3? Da. Znači sad spuštaš kilažu? Da. Kako sad spuštaš? Kako si borio, 77-80. Sad spuštaš. Da, samo znaš kao, ja sam uvijek bio tamo 93-94, ako se ti vi ne znam ako se sjedite, ja sam baš gadno. Ja se sećam tebe da si radio u pink šorcu. Da, uvijek da. Da, pink šorts. A kakve sad gaće nosiš? Ne, normalno, šta mi da organizacija, sad mi daju, ni treba da kupujem, znaš. Tada je morala se kupuje, evo. Dođeš tamo, Forgi ili Nate, preložnik, daju ti hlače, daju ti majicu, daju ti rukavice. Još gumu za zube da bi mi dali, bilo bi sve, znaš. treći Ljubljana, jel? 33. Ljubljana. 33. Hoćeš napuniti ti uli? Biću u Stožicah. Malo me brine, Stožice pošto je, su velike. To su, ove, je Uskrs, znaš, ovaj praznik kršćanski Uskrs. Jo, baš 30. je Uskrs. Ja, to je malo problem, vidjet ćemo, mislim, ja ću... Pa pomerit će sigurno. Ma ne, vidjet ćemo šta će sad formi. Ja bih mater, ali to je uveče, znaš, možda ljudi se... Ma, u devet ide u kršćani, ima u crkvu, ono, znaš, imaš... A stani, kad pada ovaj katolički Uskrs? 30. ili 1. 30. je subota, je ustajenija. Imaš dve bitne bogosluži, tri. Znači, 30. u 9 na večer, prvi u 10 ujutro i drugi u subota. Imaš u 9 na večer, nedelja u 10, ponedeljak u 10. To su ti tri najbitnija crkva u godini. Aha. Tako da... On jebi ga, mislim, ono... Vidjet ćemo šta će biti, nema veze. Ja sam sad spreman za 33. da ću ubić Gelu. Za Žgelu neće biti dobar Uskrs. Šta ćemo, mislim? Stani, katolici institucije. A? Tako? Pa da. Jeste? Ja mislim da.
Je li ima običaj kao katolika da se... Da, ima zeka, zeka da nosi jaje. Znači, ti... Žgela će ti lupati... Biće moje jaje, žgela. Mada nisam katolik, žgela biće moje jaje. Znači... Žgelje, ne znam. Ako pogledaš glavu, ima ono ko jaje, znaš. E, a ovaj, sad si rekao da si katolik. Ovaj, ono što nismo znali, sad malo pre rođa spomenuo, da. ti si primio islam, je li tako? Da. Da. Sad nekih 6 mjeseci sam primio islam, to mi je to neka životna situacija tako pala. Mislim... A otkud to, kako si se odlučio na to i jel... Slovenci su većina katolika? Moja obitelja su katoliki, baš nisu, mislim, katoliki. Ja sam kršćan, imam birmu, imam sve katoličke zakramente. A nekako mi je bilo u životu nešto iskušenje, sam imao baš neki loš period. Drogirao se, bio u depresiji, uzimao kokain, pio. Bio sam stvarno lud, da, bio sam lud, kurve, droga, alkohol, to je bilo godina dana, 2 godine, odbito do kraja, razvodio se sa ženom. Onda mi je došao period kada sam mislio samo ubistvo, znaš. Bio sam baš... Dobro, to ide jedno s drugim sve. Bio sam baš u... bio sam baš u kurcu, bi se moglo reći. A onda sam nekako došao, ne znam kako, do Dževat Poturka, pričao malo sa njim. I to islam je, mislim, kako bi rekao, spasio sa svega toga, znaš. Dobio sam se ovi vjeri. Sad ne pijem, ne uzimam ništa, već dugo vrijeme život mi se posložio, evo. Gledaj, Bog me vratio mečevima. Ko drugi, šta? Ja sam završio karijeru, svi su zaboravili na mene, nisam se družio sa prijateljima, ništa, čovjek. Bio kući, drogirao se, imao ove prijatelje koji se drogirao sa mnom. Kurve, jebo, kurve, tamo svašta, znaš. I... Ja sam bolest. I onda sam... Vidio sam da treba promijeniti i se ubiti, da se ubiti. Ja sam stvarno išao da se ubijem, ne? Ja sam išao da se ubijem, nisam skupio muda da napravim do kraja. I rekao, kad sam došao kući, sad to te... Stani, imao si decu, jebote, imao si... Da, bio sam baš, ne znam... Znači, čekaj, šta te je probudilo? Pa droga. Šta te je probudilo u tom momentu? Ne, budilo, droga. Ne, šta te je probudilo kad si došao? Baš to me... Nije lako otvoriti oči, čovjek. Baš to me je probudilo da imam decu, znači, da sam izgubio prijatelje, da sam izgubio familiju. Baš ova djeca, samo djecu sam ostao u dobrih odnosih. Znači sve sam, samo djecu, znači mogu sam svaki drugi vikend, bio sam dva dana u nedjelji trijezan, da sam išao po djecu, da sam nekako izguro, da oni nisu zamijetili, išao malo gledati treninge, baš pratim njihovu sportsku karijeru, pojeo ih neke utakmice, kad sam imao djecu kod mene nisam se drugirao, a inače ono, baš gadno. I onda kad nisam skupio mora da se ubijem, sam rekao, ajde, sad to, moja djeca si to ne zasluži, ne mogu tako oca. I preokrenuo život, gledaj, on nekako došao do tog islama. A ti Dževad ste imali meč, ili tako? Da, ali mi smo... Jednu borbu. Da, ali mi smo baš u dobrih odnosih bili. A kako se desilo to da dođete u kontakt? A šta, nekako... Mi smo pričali kao prijatelji više puta, znao sam da je on u te vjeri, puno puta sam pričao o tome i sad nekako sam, ne znam kako me to Bog dovedu do tamo. Znaš, u životu se ti desi šta ti treba. Ja sam u to uvjeren, znači, gledaj. Bio sam u zatvoru, u najvećem kurcu i upoznao tam Gerda i dobio ljubav do treninga opet. Izašao iz zatvora, prestao sa svim, primio islam, vratio se sportu, sve, znaš, kad sam bio na najvećem dnu, ono, znaš, yin-yang, u svakom crnom se desi nešto dobro, da? I sam otišao gore, da, opet. I sad, gledaj, sad mi je život, ni da sam ja prestao sa drugom, da je meni sad teško. Ja ne pomislim više na to. Znači, ja kad se gledam sad onog luzera tamo, ko pije džin, jede mandarinu, što nema više, je potrošio sam to, tonik potrošio, pijem džin, jedem mandarinu, šmrčem. Kad ja gledam onog luzera na onom divanu, gledaš ove porniče, znaš, zabluzen od kokaina. Kad ja pogledam sad onog Mirana luzera, čovječe, pa ja bi ga pljunio u facu. On ne bi se mu vratio u životu. Ne, znaš, katastrofa. I kad pogledam sad, imam baš super devojku, ne znam, poštujemo jedan drugog, sa decu fenomenalni odnos, biznis partner, opet smo se
baš pa u biznisu posložili smo se. Sad u sportu, kako ima sad idealan život ovo? Gdje sam bio 2 godine nazad, gdje sam danas, to samo i šta sam promijenio? Promijenio sam da se molim 5 puta dnevno i da živim po islamskom zakonu. Sve drugo isto. Znači, ja sam Miran Fabijan, onaj luđak koji se voli potuć, koji voli potrenirat, kojak baš ono fregista, kažemo Italijani, fregista. Kad te boli uvoza se. Mogu malo da se našali. A? Mogu malo da se našali. Neću puno. I ne gledaš porniće više. Ne. Ne, ne, ne. Stvarno ne. Nikad ne mogu da čatiću islam. To je krenulo sve od zatvora. A? I mislim da je Tyson isto primio islam u zatvoru. Ja nisam u zatvoru, ja sam poznaša. Ja sam bio u zatvoru, čovječ, ja sam prebio nekog momka ko me je zvao tamo. I si ga prebio baš ili? Ne, čovječ, spalio sam u 2 šamarčine. Luzer najveći. Znači, bio... to je luzer najveći. Najveći luzer kog je u Sloveniji. Ja mu ispalim 3 šamarčine. 2 ili 3? 1, 2, 3. Znači, pa je 3, okay. Nije 2. Gledaj, jedan prvi šamar ga zalupi, malo šoša muče. Miran, molim te, nemoj. Još šta nemoj, šta jebeš? Zvao je moju ženu, da je sad došao iz zatvora, neka ga dođem iskat, dođe u kanal, ja to... Ja šta? Ja pustim, ja idem u kanal, dobijem ga tamo u kanalu, pije sa prijateljem. Prijatelji bježe tamo, on bježe tamo, ja ga uhvatim. I 3 šamarčine mu ispalim, jedan mu pukne bobnić, godina dana zatvora za to. Ujebot. Nikad kažnem prije. Godinu dana, zato što si fajter. Ma jebem ti Sloveniju. Onda sam imao sukob sa bivšu ženu. Do, to sam usro. To sam jako usro i dao izdupio i šamarčine. Ništa zlomio. Ja nisam zlomio niko. 2 godine, 10 mjeseci sam išao u zatvor. 6 mjeseci sam dobio, pošto sam onmu debilu, rekao na sudu, aj nemoj da me prijaviš, nemoj da pričaš gluposti, da se nećeš cijeli život okretati iza leđa. Za to sam dobio 6 mjeseci. 6 mjeseci, čoveče. Ovi naši nisu normalni. Koliko si u komadu, koliko si skupio? Imao sam 2 godine i 10 mjeseci zatvorske kazne i dobio sam ovaj člen, znaš, u Sloveniji možeš po 3 godine, ideš samo za vikend, 2 dana u nedjelji unutra. Ja idem 2 dana u nedjelji unutra, a onda mi daju test za kokain, 8 mjeseci i pol prije kraja mi dao test za kokain, pozitivno, buf, išao sam na dop tamo u zatvor. I tamo s tim sam počeo malo da se onda dižem i da idem malo gore i da se malo vratim sportu i onda polako upoznao Saru i baš mi ide sad život, deca. Sa decom imam fenomenalan odnos, znaš, imam 3 momke sportaše. Svi su u fudbalu, sad je srednji u basketu. 2 fudbalu, srednji u basketu, a svi, znaš, svi su istinski sportaši, znaš, ja ne dozvoljavam da se vara. Ja, znači, ti, gledaj, ako budeš ti varat kao deca u sportu, ti ćeš varat u životu. Znači, kod mene je prvo ono, budi pošten. Kad vidiš out, ako ti sudac da tebi uzmi, a nemoj da ti meni digiš ruku da ti bacaš u loptu u out. To je fudbal, brate. To su... Nema veze, kod mene to nema veze, nema. Šta si pronašao tu, šta je, prvo, kako ti je dževa... Znaš šta sam našao? Pomogao? Kog? Puno, mislim, sad ne znam, ja da kažem... Šta si našao islamo što do sad nisi... Da kažem, ja nisam bio katolik, evo. To mogu da kažem. Ja nisam bio nikad katolik, ja sam bio kršćan. Ja sam bio uzgan u katoličke vjeri, ja nikad nisam bio katolik. Nikad nisam ono iskreno sam molio Bogu, iskreno, da ideš iskreno na koljena, da moliš Boga da ti otpusti nešto. A ovdje u islamu molim 5 puta dnevno i baš vjerujem u to da sve što imamo, ja baš vjerujem gluboko u to da sve što mi radimo na ovom svijetu je samo ispit za poslije, znaš, ako smo, mi seremo sad tu, bit će strašno nam u vječnosti. Ako nam je tu, da ako smo tu ok kao ja, bit će nam u vječnosti dobro, znaš. Što se smješlo, dakle. Tako ja verujem u to. Sad, i sad baš, znaš, gledam na ove, gledam nekako provam gledat, normalno da ti grešiš, ali baš se trudim da ne grešim na onih dnevnih, da ne pijem alkohol, ne znam kako bi ti rekao, da ne gledam porniče. Gledaj, da ne ogovaram ljudi. To je jako, znači, bitno. Da ne ogovaram ljudi. Bitno. Da ne... Ali nemoj da mi diraš porniče, bre. Da, šta, to je sad tako, znaš. Da ne ogovaram ljudi. Što si pogledao u ženu kad si to rekao? Ne, nisam. Znači, laže s tobom. Je laže? Ja mislim, nisam siguran da ona ne gleda. čuj, da probam ove neke male grijehe, znaš, da ne ogovaraš ljudi, da ne vičeš na decu, znaš, kad se razljuti, da... Ove male grijehe, ajde, trudim se da ne... Ali nekad greši, znaš, pa kažeš, danas sam bio u Spensu tamo, neka žena mi nešto... Bio u Spensu, u Novom Sadu, neka žena mi nešto zapisa, aj mrš tamo. I pa sam rekao, sorry, izvinite, kad sam se sjetio da to nije okej, okay, sam rekao, izvinite, malo sam nervozan, ajde.
tako, da vam mali grijeh je trebalo. Ali misliš da nije grijeh što si Tomi razbio cijelu glavu? Pa nisam siguran da je to grijeh. Ja mislim da je to on htio. Ja mislim da je to on baš htio. Stani, sad gledaš ono što tebi odgovara. Ne. Kao, i opet kažem, ja, možda je grijeh, evo, ako je grijeh, idem svaki dan pet puta. Ne, to sve. Svaki pet puta poklanjam, ja se molim Boga, otpusti mi Bog, mu kažem, otpusti mi Bog, idem gore. Ja svaki dan to radim, znaš, puno grijeha mi radimo nezavisno. Da se mi, znaš, dođe sam, on treba, on sad na njemu je, kad bude zadnji dan, ili idemo u vatru, ili idemo u raj, to... Bože, ću odlučiti. Ja radim sve na tome da idem u raj, ali to da razbijat glavu, razbio sam glavu Tomu i Allaha mi da ću razbit glavu i Žgeli. No. Šta, da to grijeh nije grijeh, šta ću, ne znam. I šta, da dođem da gledam to i da pevam, neću u raj otići, znam i briga me. A si prati ove borce, borce, ovaj, sad su islamski borci jako popularni, da, Khabib. Da, ali oni imaju, znaš, oni imaju... Havzat, ovaj Mačkaj. Da, ali oni su svi wrestleri, pa ja ne volim wrestlere baš, znaš, uvijek navijam za udarača. Mm-hmm. Sad, da, mislim, Khabib mi je top momak, kad gledaš one video, kad pratimo one video, kao ima on baš ljudi na ono, znaš. Ali navio sam za Conora kad se borio sa Khabibom, pošto Conor je udarač, uvijek navijam za udarača. Znači, kad sam bio od malog nog navijam za udarača, sad da ti kažem iskreno, možda nekom to sad neće se sviđati, ako se bori musliman i katolik, ja ću navijati za borca koji mi više odgovara, to je udarač. Sad, ako bude musliman udarač, to je okej. Okay. Ako bude ona, ja... Kako bih rekao, ja sam musliman, ja sam imam za muslimana, ali u sportu nema veze, znaš. Može igrat 5-10 muslimana protiv Milanu, ja ću navijat za Milan u futbalu, da. Može se, ne znam, musliman borit sa Vitasovićem koji je katolik, ja ću navijat za Vitasovića. No dobro, meni je to sve. To je za Conor McGregorja, koji je udarača, uvijek sam na strani udarača, pošto mi se sviđa udarači, kako... Meni, mada Khabib je bio životinja, da je ljudina i to nije sporno, ali kao stil borbe njegove mi se ne baš sviđa. Znači, tebi se sad sviđa ovo što se dešava, ulazak kickboksera, Pereire, Adesanje i svih ovih udarača. Da, gledaj, ja kažem, za neutralizirati wrestling možeš dosta brzo da se naučiš, par godina. Ti ćeš nećeš ti pobijediti wrestlera, ali možeš ga neutralizirati. A za neutralizirati Pereiru, Boga mi... Nećeš ti tako brzo da se naučiš, znaš. I ti defenzivno hrvane, to je okej. Okay. Ali defenzivni stand-up, šta je defenzivni stand-up? Ti, ako ne mašeš, ti možeš se naučiti. Ali ti ako trebaš, želiš pojeti, trebaš mahat. I tu su kontre, tu dođe onda ljepota sporta, da? Reci mi, si ispratio ovo Jakoba, Gorilu? Pa to su još fan najveći njegov. Mislim, svi smo njegovi fanovi sad, znaš. Slažem se. U Sloveniji je tako. Kad neko pobeđiva, svi smo njegovi fanovi. Sad, gledaj da ti kažem, Jakob je sad baš super star u Sloveniji, ali ako on uzme milion, nije on, on je, znači, Slovenija će biti MMA fanatice. Sad još nismo. Ali kad on uzme milion, PFL, da uzme ovaj milion, to Slovenija poludit će za ovaj sport ko niko, ko Srbija za tenis. I vraća se Mahić. ono organizam. Ali evo te, Mahić je pre 15 godina pravio evente. Da. O kakvi su svi žudani. Gledaj sa to. Jel... Ti si bio zvezda ta u Sloveniji u ono vreme. Jezda si bio u kickboksu, u pogrešnom sportu. Da. Gledaj, ja se slađam s tim. Ja da sam trener, aj, da sam ja trenerao tada, MMA, mentalnost bi ja imao bezbedeno svoj život. Pošto jednostavno svi moji treneri mi kažu da shvatim sve brzo, znaš. I borba je borba. Ti trebaš udarac, možeš primiti, ne možeš primiti. Ja sam dokazao više puta da možem primiti i da mi ne smeta. I to je baš bitno za ovaj MMA sport. Tako da upravo je kad kažeš pogrešan sport, mada je lijep sport, samo jednostavno nije ispraćen i nemaš perspektive u tom sportu. Samo se ne znaš to, onda je kickboks je brutalni od MMA-a tri puta. MMA je teže, zato što ima rvanje, ima mnogo rvanja. Ali zahtevnije je fizički, fizički više izvara, ali nekako ja isto imam osjećaj da je mnogo više povreda u kickboks meče. Rođe nije verovao taj kickboks dok mu Dave Douglas nije šutno low kick. Kad je osjetio na butini, rekao je, pa pička ti, letiš na glavu.
ti u kickboksu, kad se ti naučiš low kick blokirati, ti više nemaš nikakvog straha. Ti blokiraš kickove, a ti u MMA-u imaš ovo grubo, znaš. Ti trebaš, ja kažem uvijek i smijemo se u puli, kako da ja, kako da me ti bacaš mehko? Kako da ti ja ustanem mehko? Kako? Ne moli. Znaš, ti na sparinzima u hrvanju imaš meč. Ali ovi što ustaju, izvijem, ali ovi što ustaju, oni ustaju mekano. Kako mekano? Ja nisam mogu nikad da ustanem. Ali ovi što ustaju, oni ustaju mekano, on odvoji tu glavu. Kako danas ustaju oni ljudi, a? Tok, gore su. A znaš kako... Ali to opet samo ovi degestanci, oni lako ustaju. Ustaju, do duše sad svi ustaju. Da, svi. Sad je prešao MMA na noge, jebote, ono što nismo mogli. Da, ali je mnogo to... Zato što su rvanje počeli svi odbrane, počeli svi da treniraju u rvanje. Vidiš danas Adesanya, Pereira, danas smo bili sa Plazibotom. Da ide Plaza u MMA, manje u 5 godina, on je šampion, on uzme sve tamo. Komu može šta? Ajde, samo mi reci komu može šta, možda Jones. A stani bre, to su pričali za Sakija. Znaš da je Saki? Ma nije Saki taj nivo. Nije bio Saki taj nivo. Bio je jak. Čekaj, u kickboksu bre, bio još da, ti svi smo ga gledali. Bio najmanji teškaš koji je bio ono, bio jedne godine šampion. I došao u UFC, obrisali su pocnje, do duše. Nisu obrisali, imao je jedan meč liga sa neki poluprosečni borac sa direktnog nokauta. Ali je to taj Saki iz onoga. Ima veliki problem kod kickboksera koji imaju strah od odbrambenog rvanja. I onda je ono u strahu da brani rvanje i onda lako prolazi ovo. Aha. To je bio problem sa Sakijem. Da. I Hambi je pričao prošli put ono koja je najveći problematika udarač, bokser kada prelazi MMA. Samo ti kukovi. Kod kickboksu kukovi naprijed i boli tu uvoz. Ovdje moraš malo da povučiš dupe nazad. Nazad i da spreman na sprovod. Ja opet da, ne previše spreman da ti ne napravi finta sprovod i ide gore. Da što isto bilo kod Saki. I zapamtiš to. Žgela će otvorit meč ovako. Žgela će otvorit meč finta takedown gore i onda vidjet će da to ne prođe. Onda traži parter ko žedan čovjek vodom. Čekaj, sad će čuje ovo. Kad misliš da će to raditi. Zašto mu pomažeš? Ja zamisli ove da stale ovako ispred njega i kreće meč, kaže, još pričuje desni i baci desni. Još nešto ti kažem, ja ću ga ubit sa low kickovima. On ne može navježbati 10 nedelja obranog low kicka. Ne možeš. Ja ću ga ubit sa low kickovima. Znači, prva runda odradimo, ako ga ne onako trebamo prva runda, druga runda počne show low kickovi. I on, što je najgore, ako pođu 2-3 dobra low kicka, gotovo. Zabrana u glavi, dobijaš X. A se ne prošli da će da lata nogu da te baca? Ma neće, u drugi rundi više neće imat snage refleksa. A šta kažeš za ovaj half kick, jel? Calf. List. Ovo se blokira. Ja, ovo je jednostavno. Odvrtno. To nije bilo ono naše vreme. Ne, nije bilo, ali to ovo sam blok jedno napraviš. Jedno mi je lim. Samo napraviš blok. Loši čovjek. Kaže, nisam ti, kaže, šutno brano. A nije brano, ovo nije istina, ajde. Brate, šutno me, znaš kakav odvar, ne mogu da stanem na stopalo. Jao, meni možeš dati jedan low kick. Znači, ja jedan low kick, ako svi meči jedan low kick primam. Onda vidim. Da li je to jako, ako je jako, blokiram. Ako nije jako, cefka. Idemo unutra. A jesi dobio neki calf kick? Ispod kolena dole. Nisam dobio na treningu, pošto blokiram. Jednostavno blokiram. Ja mogu, ja... Meni blok kika ti neće zavariti. Znači, ja radim tako da žalim, ja ti blokiram. To je to. Ja logiko blokiram. Topić je dao dobro objašnjenje za calf kick. Sve zavisi i u kom. U MMA gardu si više na strani. Pa si je više otvorena dole. A kod Muay Thai borac, oni su više frontalno. Ja blokiram svaki. Ja za low kick ja odlučim da li nije još borac da bi je bacao na low kick, nije ni borac da bi udario mi 5 low kicka u meču, pošto sam sve blokirao. Čekaj, si vidio dole kad šutira ispod kolena da otkazuje noga, nema veze sa jačinom udarca. Da, nema veze. Nego je, to trebaš blokirati gotovo. I ako ne blokiraš, ja ne znam kako to borci rade da ne znaju blokirati. Ovi, znaš, puno boraca sad u MMA-u radi boks i sve ostalo, da? I čovječ, low kick je naj... Isto odbrana za low kick i za ovaj calf kick. Samo trebaš da okreneš, da rotiraš. Samo gurneš nogu van. To. Da, easy. Mislim, mene ne... Easy kad si radio... Da, 80 večera. Da. Hacu, ne moraš da donosiš ugovor da se pojavi ponovo će doći Miran. Samo da završi tu žgelj
Čekaj, Žgeru završimo, onda se gledamo opet. Čekaj, ali sad ti posle ovog meča nije samo Žgela, je samo upao. Ti si posle meča naređao listu boraca sa kojima bi radio. Gledaj sad, ja imam 38 godina. Da se sad borim još dvije, ajde, da se borim do 43. Ajde, pričamo. Da se borim do 43. Ajde, da. Imam 5 godina. Koliko meča? Podsjećam, ako imaš neku ozljedu, ajde, 10 meča još imam. Ja imam još 10 meča. Šta je 10 meča? Imaš ništa. Iz ovih 10 meča ja bih se želio boriti sa dobrim borcima, sa nekim da su bitne borbe. Ne želim sad nekih povratnih dvobojov, sigurno. Pošto nemam vremena. Da bi ja bio mlad, ja nisam nikad odbio borbe. A sad gledaj, sad me pita Spahović za rimeč, pita me Dajčman za rimeč, pita me Atka za rimeč. To sve što si ih pobedio? Da. Svi bi rimeč. Pa nije to do tebe, to do organizacije. Da, gledaj, svi bili me. Sad ako se poklopi nekako da se to desi, okej. Okay. Izgubit ćeš 2 godine. Ali meni, ja izgubim odmah jedan meč. Imam, znaš, ako, ja se mogu boriti samo još 2 godine. A šta ti je cilj, brate? Jel ideš u veću organizaciju ili uzimaš pojas? Ništa mi nije cilj. Ništa? Ništa, samo da se zabavim, da se šoram i to je to. I šta mi Bog da, to ću uzeti. Ništa. Nemam nikakvih ciljev u sportu. Ne može mi. Znaš, ja sam velik navijač Milana i to pričam za svoju kariju. A otkud to? Od malog, kad pomnim. Od kampa mi mama mi dovela kad sam bio 9 godina, ona čistila u Italiji kod neke tete. Sin prerasao dres od Weah, George Weah, Milan. I ja sam se zaljubio tamo u to, ali nema veze, zato što... George Weah? Da. To je bio moj dres. Da, to je Liberija. Čuj, da ti kažem. I ja kažem to, ja idem na polufinalnu utakmicu Milan-Inter. Sa decu i sa prijateljem koji navija za Inter. Ja mu kažem, meni ne može uništiti dan Milan. Ja sam najsretniji čovjek kad Milan pobjedi. Ja sam velik navijač. Ali ako izgubi, ja sam isti. Meni je bilo lijepo na utakmici, mi smo izgubili, ok, ja se smijem, idem kuće. A onda nisi pravi navijač. Ja sam baš pravi navijač. Gledaj, ja sam lud za Milan. Ali ne mogu dozvoliti da mi sportski rezultat pokvari za moju sreću. Ma kako? Deca mi plaće u auto, ja ih kažem, ajde, nemojte srati. Deca mi baš uništena, ne može meni sportski rezultat i isto ne može meni poraz, moj poraz, ne može meni pokvariti moju sreću. Znaš koliko je meni lijepo u životu sa decu, sa devojku, sa poslom, sa životom koji imam, sad sam presretan. I sad moju vjeru kad se molim Bogu, sve mi ide top. I sad da mi sportski rezultat može to pokvariti, pa šta? Ma šta je to? Sport. Šta će mi u životu, šta mi mijenja u životu, da li sam ja pobjedio Spahovića ili izgubio? Ajde mi reci mi šta. Par hiljada eura koje dobijem za sljedeći meč, to na kraju nije ništa. Bitna ti je zdravlje, obitelj, ljubav, te stvari. Ono, sportski rezultati, posao, pa to šta ljudi, to... To ide i ode, pa dođe, i ode, pa dođe, ali i ode. Ali radiš ovo zbog para, sigurno, zato što nema tu nekih para. Ja sam ti rekao zašto sam to radio. Radio sam zbog dece, da me vide kako se borim, a sad radim pošto izgleda sam dobar u tome. A stani bro, jel ideš deci na roditeljski? A ne, to se, ja idem na sportska, ja sam za sport, a bivša žena ide na roditeljski. A trebaš da ideš na roditeljski, zato što ako se neko žali na decu ti gaš. Levi, desni, levi. Starite, ja znate ono za bubnu oplu. Ej, mogu da trkam, na moju decu se niko ne žali, znaš, baš su. Ne bi se nija žalio da su. Da. Znaju posledice. Čekaj, krenuo sam pričam, koga si bre, sve šampione si, jesi i Đanija prozvao i Darka Stojnice? Ne, Đanija nisam. Ne, koga je bilo? Znaš li ja toliko prozvao, ja sam bila neka priča s kim bi se borio najrađa, a s kim bi se borio najrađa sa Balkana? Najrađa od svih boraca, ne kažem da je pobjedio. Ja bi, naravno, od svih boraca, ko bi da mi sad kaže možeš se boriti sa jednim, ja bi izbrao Stošića. Pa šta, on je najbolji. Ja ću pričam, deci prebio me Stošić. Ako Bog da, mogu ja nekakvu rupu da dobijem, daj Bože. Znaš, ne, ja ne bežim od izjava, ja znam da je Stošić institucija, ne mogu ja sa Stošićem pričati o sportu, o MMA-u. A tako neka je bila priča. Borio bi se Zilićan, pošto je baš, gledaj, nisam pratio Ilića, nisam pratio Ilićevih mečeva, a onda sam pogledao jedan dan, momak imao i distanca, kako se kreta po kavezu. Ajmo dalje. Baš, ok. Ne, mislim, momak i... Momak, čekaj, još nekog si spomenuo. Erslana. Erslana si spomenuo. Erslan je momčina isto, ali on je fajter odbiljan. Mislim, ovi su neki borci koji se zna, ja sam imao 80 mečeva, imam respektabilnu karijeru, tako da kad kaže imaš 3-2,
imam 3-2, znaš šta ja donesem, ja ti donesem 8 meča, ja ti donesem da sam bio top fighter u kickboksu, nisam ja 3-2, okej. Okay? Ja sam gore, svi ovi momci bi tražili partner sa mnom, ja mislim. Ja mislim da bi svi ovi momci tražili partner sa mnom. Pošto gore, siguran sam za par njih da ne bi imali šansa, neću sad o tome, a sa Stoletom sigurno za gore smo tamo. Ali onda dole, kad me spravi dole, onda imam problem. Znaš, a gore, nemojte meni, ljudi, ja sam se borio sa svima, isparirao sam sa svima i niko mi nije tamo uništio na sparizima. Tako da mislim da sam gore najbolji fighter u FNC-u, imam stojku najbolju u FNC-u. Za FNC ne sumnjam. Za, a dobro, sigurno. FNC raste. A? Raste, ali stojka mi je najbolja u FNC-u, sigurno. A za dole ćemo poraditi na tome da ću defensivno hrvanje sa Zelgom napraviti odlično i onda ima... A zašto bi ustao kad ćeš s laptopima da im uzimaš runde sa leđa? Zašto bi uzao? Jer je bilo smisleno... Pa pazi, ako si dobio rundu, ne trebaš da odmenjaš taktiku i si vijema. Brate, da ne zaboravim da pominem ovaj naš restoran 6.5, kakva je bila klopa, iskreno? Ovi jeleni, ovi s konja tatarski. Ludilo. Sve bilo ludilo. Čevapio. Super, top restoran, stvarno, 6.5, kad god stižem, šesto pola, što se smiješ ti? Kad god stižem u Beograd, evo, imate da mi častite večer. Uvek. A reci mi, gledaš ovaj naš institut? MMA institut. Da, pratim neke predače, pratio sam Hambija, pratio sam Jakoba, nešto pratio. A čekaj, ti si od skoro počeo da pratiš ovo što je opet sen? Da, ni prije stvarno nisam pratio, ba, imao sam druge obaveze. Ti si zadnjih 6 mjeseci, tako reći, u sportu? Je. Ne, zadnju godinu. Kako si se sad prilagodio tome posle jednog meča, mislim jednog ovog posljednjeg, doživiš takav hajp? Ti si trenutno u pet najpopularnijih boraca u ovom delu Evrope. Da. Za jedan meč. Čuj, sad kako podnosiš? Znaš, prvo je to je momentalno, to će proći. To pričaš sad posle 15 godina. Mislim, gledaj, ja sam to doživio već u Sloveniji. Pa, ja sam uzeo turnir u Smerice u Sloveniju, ja idem doma kao no name. Budim se ujutro, dobijem poziv. Ova kuća televizijska, ona, po svima televizijama sam bio, čez noć. Tako da meni se to već desilo, ali ja dobro znam šta će biti. Ako ja izgubim sad sljedeći meč, ja sam gotov. Svi će zaboraviti odmah na mene. To je ono, znaš, i meni bit će sve jedno. Baš si realan. Meni ne treba, ma ljudi moji, ne puni mene to da mene sad ljudi znaju. Ja sam Miran Fadan isti, ako imam 1000 pratitelja na Instagramu i kako ih imam 30.000. Ali nije organizatoru, brate. Organizatoru nije, a to je menedžer. Fanovima. A vidiš, a to je sad Zelk već sredio s organizacijom. Znaš, to da me ljudi prate, to će Forgi platit. A to sam ja sve dao Zelku. Ja sam uvijek bio sam svoj menedžer, a sad mi to sve gura Zelk. Neću ni da mi pominjem pare, ni da pominjem ništa, samo daj da ja radim svoj posao koji imam posao. Znači, ovaj borac je od Forgija. Da. Pa mislim da bi Forgi da sebe preračao da bi ti dao borca svog da ga pobediš. Pa mislim da Forgi ne voli ovu Žgeru, ne znam šta mu je Žgena napravio. ne znam šta mu je Žgena napravio, iskreno, ali da mi daš ti... Mislim da nešto su se zakačili, ja mislim, Žgena još ne znam. Juče preko tebe da reši problem. Gledaj, Forgi ne brini šta god je bilo, žao će mu biti. Žgela, čekamo tu podcast. Čekaj, ali u stvari nije loše da ti u Sloveniji dobiješ meč, realan meč. Nisi dobio kao što si odveden u Sarajevo da klanje, nego realan si meč dobio pred svojom publikom. Ti... posle ovog meča možeš da još više dobiješ hype. Ma, mislim, gledaj, meni to uopće ne zanima. Ja ću baš ozvediti Žgelu, bit će brutalno. Baš će biti brutalno. Od prve sekunde počne.
prve sekunde počne nasilje, a to zbog hajpa, gledaj, strašno ti rekao, to me ne zanima. Ja volim, tu, dođem tu na podcast, ako ne bi uzeo Spahovića, ne bi došao, gledaj, nam je dobro, jeo sam, da. Vodili ste me u restoran, vodili ste me u restoran, čoveče. Onda pričamo tu svi, mene, ja pričam, gledaj, gledaj, ne mogu da kažem da to mi nije ugodno, gledaj, kako si, ne pitao kako si, zov, miran, to, miran. Imaš neku attention, kako da, se kaže, pozornost. Da, da. To svakim ugaja, ali znam da to neće trajati. Ja sam čoveč, znam da kako je sad lijepo, moglo bi biti ružno ako ja očekivam da će to trajati uvijek i kako ja to očekivam da bit će svaki meč tako. Ne, ja znam da meni je bitna pozornost moje djece, bitna mi je pozornost Sare, mojih prijatelja i to je to što broj u životu. Da ti razmišljaš kako će djeca da dožive tvoj poraz? Čuj, sad to da ti kažem, on vozim sina kući s treninga, kako je bilo dobro, mi kaže, tata, kad si pobjedio, kad je ovaj ležao na podu. Ja mu kažem, sine, ma znaš šta? Jednom ću ja ležat možda tako na podu, ovaj 7-godišnji. Da, tata, ja i to bi volio vidjet, znaš? Ma idi bilo pizdovati. Kaže mi, mali, bilo bi zanimljivo vidjet kako ti izgubiš. Ja kaže, šta? Stranu nogom od upe. Zaviš kako oni... Zobrediće jedan mali. Znaš kako oni to doživljavaju. Ništa strašno, da ono, tata malo pade. Da, oni to gledaju koju igricu. Pa da, ja im kažem, znaš šta, uvijek gledam da je neko odrasu sa njima. Ako bi bilo nešto da znaš da ih malo potrebno. Sin ima 17 godina. Stavio, on je svestan već 17 godina. Da, to će biti, će malo da se pobrine za njih, pošto uvijek gledaju, da uvijek dođe ono, volio da gledaju te meče. A su bili u Sarajevo ili su gledali? Ne, nisu gledali po TV, ova zmana zvali. Ali bili su na drugim mečevima i sad će biti u Ljubljani. Tako da, znaš, za djecu, djeca je djeca, šta će djeca? Čekaj, kakav je bio osjećaj, bre, posle 4 godine uđeš opet u oktagon, posle ovo... Kao da... Jesi, je li bilo nešto malo drugačije? Ne. Ipak nisi pravio pauze 4 godine? Slušaj, ne. Kao da bi imao juče meč. Ništa, ring, gledaj, i završio sam to. Ja sam znao Dajčman, nisam htio da bi on išao na potu tek da oni, ja ga provociram, kad sam saznao meč, 3 dana ga provociram, ti ćeš tražit parter kao puščavu, kao žedan vodu u puščavi, to. I on se ide lupat sa mnom. Odmah sam saznao, o to je to, spavanac, čao, znaš. Osjetio sam se kao, ne znam, ali mislim da je sad najveća kvaliteta što imam sad je da sam bezočekivan. Znaš kad ti je bio problem? Bez stres. Znaš kad ti je bio problem? Kad ti želiš pobjedu. Ti si opterećen s kim? Šta se ti bojiš? Ti se bojiš poraza. I ti se ne bojiš bati, mi smo fajteri. Ti se bojiš poraza. A kad se ti ne bojiš poraza, kad ti tebi sve jedno, meni je sve jedno. I ja ti kažem, ja ću umret u ringu. U kavezu. Ali meni je sve jedno. Kako izgubim, vidjet ćeš mene. Kad izgubim ruka, smijeh, idemo kući. Kao da nije bilo ništa. Mislim da će biti najrazočaraniji Zelk tamo. Kad bi izgubio, da? Opet bi pisao, kao što je sad napisao Zelk. Ma dobro, sad sam i ja razočaran. Znaš, kad neki drugi izgubi, to je teško. A jebi ga, znaš šta? Znaš, isto, Vitasević je baš momak. Radi ko lut. Trenira, ima sve to, pa šta, šteta. E to je najgora strana možda sporta što niko ne vidi iza, šta, iza dešavanja, ono, ceo taj sad kap. Sad mi je žao, vidiš, kad smo pominjali to, zato što znam koliko on radi u bolnici, ima posao, onda ide na trening, baš trenira ko luc. Čekaj, on ima i posao, tečko. Da, to je bio genij. Čekaj, kako sad objašnjavaš, tebi je sad iskreno žao. Evo i sad kad pričaš, ti si se sjebao. Zbog njegovog poraza. Da. Pa ti kad izgubiš, boli te djoka. Ma zato što meni nije bitno. A kažeš, mene ne interesuje, te futbol kad gledaš, da, kad izgubi, meni to ne kvari da, futbol. Da, vidiš. A tvoj Sabora sad kad izgubi, ti si se sjeo. To je drugo, znaš, to je drugo, pošto znam koliko on ulaže unutra. Šta ulaže ovaj Milanisti? Ti misliš da Leo plaća kad izgubi? Ti misliš da Leo plaća? On ide sretan kući, onda kasira milijone, šta ću ja plakat za Milan? Ali znam da baš njemu, znam da Ivan je sad baš krivo, pošto znam koliko uložio u to, znaš, ti si tamo, ti to vidiš i da, jebi ga, šta ćeš, takav je sport. Koliko ima godina Vitasović? 30, 31. Dobro, ima. Mlad je još on, može on dogurat još. A znaš, ovaj poraz i u MMA je brutalan sport. Jedan poraz te gurne nazad, možda godinu, dve godine ti treba opet da dođeš na ovaj... Gdje si bio, 5, da? 3-4 meča. Da, jedan poraz, 3 meča, 3 lijepe pobjede da ti izbrišeš ovaj poraz. Znaš, to je brutalno MMA-u, da? A reci mi,
u ono doba sad kickboksa, kad se vratimo i to, ti si tad imao najveći hype, je li tako? Koliko je uticaja tu i da li je uopšte uticao na tvoje ponašanje Zlatko Mahić, ili si ti, kao što kažeš, od uvijek bio takav i da nije ti trebao uopšte paljenje nešto, nego ti si ne, išao? Ne, ne, nije nikad Zlatko rekao, ajde, idi zapali presicu. Jel on je znao da daje tako nekome neke stvari? Nema, ne, ja sam to uvijek tako, ja sam došao tamo ko... Malo pa pomenemo, u svakoj drugoj emisiji pomenemo Zlatka, majke mu ga nabijem. Da, pošto je legenda, znaš, on je počeo... Ali je... On je, gledaj sad, mi možemo i kad nam neko ureže put u snijeg, ti možeš hodat. Ali on je prvi. Nije je. FFC je radio po uzoru Zlatka lošije, propao. A sad je FNC. FNC, kako god gledaš, ide po stupenjama Zlatko. Zlatko je pokazao na ovim prostorama kako se to radi. A Zlatko je tu 15 godina, čoveče. A stani, sećaš se postara Zlatkovi? A? On je isti. Kakvi su mu postari bi? Najjači postare imao. Pa niko sad nemaju takve postare kao što su onda... Da, a on je... Ja, sidi Zlatka 15 godina van, isti. On je kosicao, isti. Da. Ali baš, gledaj, on je počeo tu priču i svi možemo, svi, i Srbi, i Slovenci, i cijela regija mu može biti zahvalna, pošto on je svima nama pokazao kako se radi mečeve, kako se organizira mečeve. Tako da, na tome nemamo šta, svaki čas. Ti si bio u ono vrijeme jedan od najplaćenijih boraca koji se borio. Da, mislim da sam da najviše uzimao tamo ovu. Ali realno sam i najviše ljudi privukao, znaš. Tamo su... punio se dvorane. Evo sad da kažemo, ja sam za mečeve, ja i rođaja smo uzimali po 500 eura, ti si uzimao 2000, jebote. Dva soba! To je sad merilo jedno 10.000, sigurno. Ne, naš se je došao Aca koji je kupio kartu, a zbog njega je došao... Ja sam prodao za Zlatka, ja sam dao Zlatko tu 5.000 eura sam mu dao, 2.000 sam ostavio sebi sa kartama. Sad gledaj, 2000, ajde, to ti je 15 godina nazad, to ti je kao da bi sad uzeo 4-5. Ma nije, nisi pravo. Ne, mnogo ne, više, ne. Mislim, u Srbiji možda, kod nas ti kako. U Sloveniji nije, ono je bio... U Sloveniji tamo si mogu 3 mjesece preživjeti. 2-3... Plaća ti je bila 750, sad ti je plaća 1200-1400. Tako da, ko da bi sad uzeo 5004? Bio tada 2. Gledaj, u redu je bilo, dobro smo se imali, puno pobjed, puno lijepih uspomenu. Tako da, reci mi, kakav si sa povredama sad u 38 godina? Imaš povreda? Kako što je mnogo mečeva? Imam baš gadan sa vratom, imam baš hernija, ali to kontroliram sa Vajam i sa Rokom Urbančom i kondicijskim trenerom, to sve radimo. Onda sad rama, imam potrošenu ramu, a radim isto sa Rokom preventivo. Puno preventive, znaš, prije nisam trebao raditi ovih preventivnih vježb, a sad pre svakog treninga imaš pola sata preventivnih vježb, onda počne trening, tako da, kao što sam rekao, ne znam, kad me bude previše boljelo za moj užitak, ću prestati, jednostavno kraj, samo ću reći hvala. Idem ja kući. Ne zanima me, šta mi život donese, da doživio sam baš gadne stvari, sad se imam lijepo i bit ću lijepo do kraja života, to sam siguran, pošto idem nekim pravim putom, sad je sport tu, sutra ako ga nema, ja sam dobar. Znaš. A reci mi, klinci, jel nekog zanima borenje? Ma, baš ne. Ili si ih ti odgurao? Mislim, nisam ih nikad ja vukao na to, samo sad. Sad sam dao obavezu da se nauče udarat, znaš, da se malo mogu štititi na ulici i to. I sad sam počeo sa malim i trenirat samo ono osnovu da znaju udarit. Sparing, volio sparirat, to volio. A šta ako krenu tvojim putem? Češ ih podržati ili nećeš dati? Da, mislim, normalno ću ih podržati. Biću i ponosan na to, ali bolje im je da ne. Ja mislim, imam ovog malog, imam malog golgetera, onda pričao da je talent, mislim... To je najmlađi. Najmlađi mislim da je talent u fudbalu, a za košarkaša mi baš trener govori da je baš izvenserijski talent za ovog Ivana koji igra košarku, tako da gledaj. Važno da su u sportu, sad, ja želim samo da bi oni ostali u sportu cijeli život, znaš, ne možda ne kao on, profesionalci, samo da voliš sport, ako ti voliš sport, ti nećeš ništa drugo, znaš, ti imaš neku put. Ja bez sporta, mislim, ne bi se spasio, znaš. Ovaj sport te donese, znaš, to, ti znaš neku disciplinu, neku ono, pa ti je sve lakše onda u životu. Pa jebao mater, ti si bio u sportu pa si skrenuo s puta. Pa da, to kad završiš karijeru te možda pogura nešto, znaš što, otvorio sam ja klub. Otvorili smo klub, sauna klub u Novi Gorici. Ohoho, sauna klub, to sauna mi se sviđa. To, ja imam tako... Sve da pričamo o tome, smijemo? Da, kod nas... Kod nas
Kod nas, izvini, brate, kod nas, što kad sam imao mi pasmater. Kod nas je sat vremena ili 10 sati isto. Znači, ti platiš ulaz 60 eura. Koliko je 5 minuta? Dva. Neka bude dva. Čuj, imaš 60 eura ulaz u lokal, a ja imam ono lokal, znaš, ja imam saune, džakuzije. Samo roli da reci adresu. Ja nemam sa ženama ništa. On plaća ulaz kao, no, oni su klijenti. Sad meni može doći neki ljudi normalni koji ide u saunu, a svaki dan mi dođe nekih 10 prostitutka, 8, 5, 3, možda 2, i tamo se one prodaju. A ja to nemam ništa s njim. Ja, Doda, pa ti sam... Ja im prodam... Pustiš svom gagiju poruku, stigla sam. Gagi, fali auto. Ne, to se ne smije. To ideš u zatvoru. Za to se ide u zatvoru. Za to ideš u zatvoru, Sloveni čovječe. Gledaj to. Ja imam klub, unutra ulaze prostitutke i klijenti. I one se tamo dogovore među sobom. Ja ne znam ni jedne žene kako se zove. Nemam ni broja telefona. Nekad se desi da niko ne uđe pa da dođe samo klijenti, pa gdje su kurve da pitaju. A koje kurve, čovječe, imam tu sauna, džakuzi, nemamo tu kurve. I, a što mi sad, to sam otvorio kad sam imao 30 godina. Češ otvariti još neki? Ne, nema šta se. Nešto biznis? Ne, sad to je, znaš, to je isto grijeh, da. To kad džiš od toga, to isto grije. Pa ne trebaš li ti da se jebo, brate? Ma neću se ja jebat, ali to... Pa nećeš ti, hoću ja! to ćemo brisa, znači. To je cenzura. Evo, kad je na kraju podcasta, ne briše se. Kad na početku moramo cenzuru zbog YouTube. Znači, nećeš širiš biznis? A? Ne. Ču polako, ja mislim da ću istog biznisa dosta je bilo. I tu sam se sjebao, znaš. Ti tamo radiš. Prije kad si mali, znaš, kad počeš trebaš da radiš, onda posle posla ide cuga, ide koka, ide u kurve, ideš i... Čekaj, to ne kura što ih ne znaš. Da. Mislim, ide od mali, znaš... Vidi ga, rođeš te on kao kuk, što priče? Ej, čuj, i onda to se sjede. I tako se to, tako se onda, mislim... Ja, čekaj, rekao si da imaš ovaj partnera tamo u... Da, u biznisu. Čime se baviš sada? Koji je biznis? Ma sad neki, on je sad u Maroku. On je u Maroku neka elektrika, ova sončna elektrika. Sad je sad to nešto. U to se sad nešto ulaže, nešto pokrećemo ovo, ali nije još ništa sigurno. Mislim, sigurno je, sad radimo na ovom projektu, pa neću puno pričati o tome. Polako se ide tom putom i... Stalno nešto gledamo, nešto radimo. Sad mi ovaj sport uzme puno energije, ali uvijek smo otvoreni za koju novu stvar, znaš. Treba da se kolo sreće se okreće, da? Brate, drago mi je što si nam došao u ovaj naš podcast. Drago mi je da gledaš i bit će mi još draže kad dođeš sljedeći put. Super. Nećemo potpisivati ugovor, znamo da si čovjek od reći. Sigurno, da, sigurno ćemo što još doći. Čekamo taj 33. da vidimo... Kako složim žgelu, mrtvo hladno. Ja bi svim bi rekao, evo, tu dođite dole, sredit će vam forgi, će vam dati neki VIP stolar. Sigurno da vidite uživo kako će ovaj spat tamo. Ovo što ga negotiv, nešto ga je zajebao, a? Da, Forgić i samo ne znam šta je, nadam se da mi kaže posle meča, tamo, ja znaš, ja ono kao tiram žgelu, doćem u Forgić, to je zato. Okay? Znaš, ja složim žgelu, bam, bam, mrtav sudac me vuče s njega, onda dođe Forgić. Je svio Mario, to ti je zbog toga. Brate, ej, hvala još jednom. Hvala momci, hvala na gostovanju, bilo mi je drago. Bilo mi je drago... I nemoj da prođeš da nam se ne javiš. Ne, sigurno, gledaj, Beograd često pola momce. Sigurno. Top. Hvala. I vi kad prođete čez Goricu... Ja se javljam sa tebi sigurno. Vidiš Gagija što je danas ponedjeljak, vidiš gostovanje. Mislim da moram hitno za Milan. Top momce. Mare, seci, nemoj da mi puštaš što da ovo dojde dalje. Ti ne bi... Počeli.